Znači, napisao sam, znači, ovde između Novu, Afričke dece siromašne, nekim Bog da zdravlja, treba im poslati pomoć svako od nas po 50 eura. Bilo bi mnogo bolje, ali direktno njima preko šofera, nemojte slati agencije, agencije su prevare. Znači, dajte nekog šofera, častite ga 50 eura i neko nese aplikacijama 50 eura. Ko može? Ko ne može, ne pokuša da može. Eto tako, ništa na silu. Ko ne može, ne može. Onaj ko može, ne pošalje. Ništa na silu, sila ne valja. Znači, ja sam tu kritikovao na engleskom, sad da čitam ponovo neću, pošto je ovo već sedma lekcija. To su uglavnom kritike u fazonu. Obraćam se najjačim, mislim, neće da vam otkrivam svake. Idite, pratite me, jednostavno, špionirajte me online, vidite malo, nemam ja tu dinara nikakvu zarade. To jednostavno će Google kasi ko je ovaj čovjek, ko što sam pre 4 mjeseca kače za Barack Obama jevre i da skrive na sklonište me posle trećeg svjetskog rata po zemlju u Americi i reke i jezera i vozove i kad sam to više puta stavio, znači, a nije to prošlo što sam ja to jednom objavio, pa ne bi oni mi toliko uzbunu digli. Eto, ja to 7-8 puta objavio ta skloništa da bi Amerikancima ušlo u glavu. Znate da Amerikancima moraš ponavljati 1 milion puta isto da bi njima ušlo u glavu. Ja sam to više puta ponavljao i to oni smatraju spamiranjem. Tako sam isto i u virtualnoj kompaniji vidite ova Second Life. Lek za produženje života 120 godina poslao svim radnicima. Oni to smatraju spamom. Ja kažem da ste se potpisali, gospodine Bajiće, ne bi smatrali spamom. Pa šta treba da obacam Boga da bi mislili da je ljubav? Eto, tako nek brat zapad funkcioniše. Facebook vam je fake site. Šta znači fake site? Tu vam klinac sa dva klika hakuje account. Šta znači hakuje account? Može da vam pokrade sve poene sa pokera, možda te poene proste proda. Subscribe, nemojte nikog da subscribeirate, subscribeiranje znači sponzorisanje. Na Google Plusu, plusiranje nekih naloga, rastežite se koliko možete. Ja imam plusova nekih 14.000. Šta će biti 14.000 plusova, pitaj Boga. Znači, toliko o mojim plusevima ovih 5 mjeseci koliko sam ja u Google Plusu ušao pre 14 možda. Znači, jednostavno, ono u statusu sam ja njih napao u Google Plus i počeo sam moje, znači, znači, moje. Ja sam ovo 3 posla, ta, pošto sam rođen 3. jula i u ime Oca i Sina i Svetog Duha i mi proslavci se krstimo sa 3 prsta, ja to verujem. Ovo sam napisao Google Hangout. Hangout šta je? To se upali kamera i upali se više ljudi. Ja sam jutro sto upalio, vidite, vi tove ljude, dobro pa se mene, pa se ove pa se, pa se te pa se dedino sa, pa se kola stavio čovjek, nije on čovjek već kola. Ovo je sve sačik, ovo je sve mus, ovo je neki, ne pojma, on je čovjek sa istoka, ovo je neka ženska. Ovo je neki fantom, ovo je neki cvikjer, stavio glumca, neku glavnu sliku, ovo je počeo da jede, ovo je stavio nekog fantoma, ovo je neko dvoje šta rade, ovo je neko oko, ovo je neki ko da je ubio 50.000 ljudi. I šta se desilo? Ja sam lepo rekao dobro jutro, svakom sam se vratio dobro jutro i oni su mene mute. Ućutali su mi glas. Znači, na Google, u Hangoutu, kad kažeš dobro jutro, kako ste, na engleskom, na svjetskom jeziku, ućutete. E, to je greška Google Plusa. To Google Plus mora da otkloni pod hitno. Zato sam ja Google Plusom poslao ovu sliku i zato sam taj njihov servis koji se zove Hangout, znači gde grupno ljudi pričaju na kameru i neka mangupčina koja hoće, ona može da onoga umutira i zaćuti mu mikrofon, to je malo glupo. Ja sam napisao Google Hangout. Posle meksičkog pasulja. Znači, šta se dešava se dobro najde čovjek meksičkog pasulja, još ponaroče sa žena sa ovakvom stražnicom kada ona odradi taj posao. Kad ta pro... Jao, neće pun se taj. No vidite ovu osobu. Ovo osoba ne, izgleda nestala. To je njen robot, je robot. Često puta će vidjeti na internetu, možete kucati kod da. To je zbog robota. I ne su ljudi, japanski programiraju robota i on radi. Možda ovo je robot. Nije, nema veze sa čovjekom, ljudskim bićem. Non stop je ona kako sam ja zadnjih mjesec dana obraću pažnju na ovo čep. Ovo mi je čepat, kliknete na nju, evo vidite. Ajde kliknemo na nju, ne upavljava web kameru. Evo, sad ćemo napisati hello. Ima robot, šta je, spava, zaspava. Ne vedem da će mi govoriti. Posle one kritike jutro sam napao Google Plus i sa kakvim ličnostima sam napao i kojim ličnosti sam uputio pisma, vrlo će biti velika rasprava. Evo ga, vidite, hello mi napisala. O, i ona se boji kako ja smijem da napadam Google direktora. Ajde, da poželimo lep dan. Ima lep. Have, see, click. Imaj lepo nedelju, da vidimo, ovima se poželo dobro jutro i šta se desilo, oni su me mutirali, ali i ovaj će me mutirati.
da su ovi na zapadu navikli na zlo. Pa bez bombi, pušaka i metaka ne vide, dobro. Moguće i to, čoveče. Čim oni bombardovanje nazivaju milosrdnim anđelima, a su ono nama malo posuli prašinu. A, ne zna, kaže hvala. Zna. Šta je ovo znači? 0-0. Skripte. Pardon. Pardon, nije, pardon. Ajde da napišemo ime i lepu godinu cijelu. 2012. Ovdje nam uopće na to da reaguje. Pogledajte, molim vas kada to robo sajte, znači da ima lepu cijelu godinu 2012. Ovdje sam poželio lepu nedelju, ovdje cijelu godinu. Sada čisto vršimo, znači, edukaciju ljudi kako da se ponašaju dece na online. Da obrate pažnju, da se čuvaju. Ništa ne reaguje, evo nešto piše. Znači, to je žena. Ok, vidite, njoj je to ok. A ja ću njoj da kažem hvala, pošto ona je toliko kulturna, nastala je, znate, koja je nastala žiu-džica, kobasica, 300 godina. Thanks. Very much. Moram da kućim ovoj nekulturi, pošto oni na very much. Hvala ti veoma puno. Ona je rekla ok, a ja sam rekao thank you very much. Oh, još jednom ćemo reći thanks, pošto njima moraš više puta ponavljati, jer su, nek malo misli da sam ja prolupao bolje, nego, vidite, kao ja sam dobrodošao. A, predusretilo me, možda i robot, pite Boga. Ajde, vidimo kako reaguju na I love you. Evo kako reaguju kad neko nekog voli. Pa će sad što će reći ovo, gospođa. Terry McNeil. Terry McNeil. Hajde da je odem u profil. Sad to vidjeli što sam rekao za Hangout, ovo sam kritikuo Google jakim ličnostima u svetu, onda sam jutro spružio ruku pomirenja, što je normalno, ne treba se svađati, hajde da kucamo TRR. Evo je, našli smo, evo je Terry, da vidimo čije je, čime se ona bavi život. Gledajte naši profil, vidite, ovo je ona, gospodje, znači jedna dobra dušica, pogledajte, domaćica, žena koja se razume u kuhinju, evo ga, kuvar, nisam pogrešio, vidite, slike, znači tu imate slike, osnovni podaci, ovdje je lokal, organ, real food, znači neka hrana organizuje uvod, opis, lokal, organska hrana, real food. Vidite, Boga da li je to realna, voli da kuva, ja sam rekao, Night, kompanija NIT, pita je Bože. No, you don't. Ne, ja nju ne volim, ona ne vjeruje da je ne volim. Sigurno, zašto ne? Ljudi jednostavno ne vjeruju da ni neko voli, razumete? Ne znaju da mi pravoslavci sve volimo. Mi smo engleski naučili bre zabavištu bre da pričamo. A Englezi su par puta okinuli kad vraćaju bombardera Nemačke po kojoj im bomba ispadne na nas. Kaže, uf, brate, izvini. Onaj moj brate, pola zgrada nam poruši. Nešto poruši, se pobi ljudi, ajde. Što da radimo? Ljudski grešite. Vidite, ja sam njih napisao da sam. Znači, to je ja, to je otvoren neki čet sa Googleom. Googleom može uvijek upaljen, vidite, upalite više ovih stranica. Znači, kad radite. I pa se dobro, otiđite na alate. Što znači alate? Otiđite na Google alate. Tu pokupite sve protiv hakera. Obavezno pokupite ovoga duhića. Ono ne da skripte hakerima. Mislim, ne, ja dalje ne smem. Hakeri će praviti alate na osnovu ovog što ja objavim, onda će Google opet morati zaštite. Ja dalje ne smem napričam. Jednostavno, neke lekcije ćete morati doći kod mene bez prislušnih uređaja, znači da vas pregledam skenerom, oni koji sam dobio iz Rusije, i da održim u četiroka do svedoka. Otićemo u prirodu, prišetit ćemo do jezera i prišet ćemo lekcijama kako se ponašati na online. Tako da, ovo je Google+, ovo je Yahoo, gdje sad počinjem, to su dva konkurentske firme da startujem, ovo je neki erotski sadržaj, vidim koliko pedofilija pobegla, ovo je Facebook gdje subscriberi utakmicu, ovo je Second Life gdje možete da nešto malo zaradite, ovo je YouTube gdje možete nešto malo zaradite, znači i Twitter, na Twitteru vam ja nikad ne idem. Znači, vidite ovo, ovo je kolačić. Kad se taj kolačić kliknemo, pobije sve kukije, viruse. Znači, Google je veoma profesionalna firma, zato sam sa Googleom dobro.
Vidite, ova žena kuva, ona nema vremena,